Neki dan Filip ili Blej svaki dan, a sa Zoranom samo sredo. Ali je to pogodilo Zoranu, što da li je tako ili nije tako, nego je pogodilo njen komentar. Aha. Kao dakle tebi pravo, kao boli me kura, zlazi Blej s njom samo, ne neće, razumeš? Ne u fazonu da je ljubovan. Zorana da je ljubovan, je to? Pa... Da, ali ne u tom fazonu. Pa dobro, sad može shvatiti. Ha. I tako, i tako. Ova opet ima pravo da provocira, pa kao kupac, šta mislim. Ovo je luda kuća. Ne postoje ništa, gledali smo, da su tupli se, Bora i svađali se, Bora i Mat, klasika. Dobro, i to znam, mislim, bila sam napad, vidjela sam da je neka frka. Klasika. Klasika. Aj, sve kako kad su se ugasili, Bora napušio žižu, to bi bilo krije, ono žiža, šta da kuka. Šta je bilo paljač? Napušio, rekao, Bora žižu. Zašto nju?